Sunčana jesen života je počela 1. oktobra i obeležili smo je Bazarom zdravlja, gde smo sarađivali sa Domom zdravlja i sa Društvom za šećerne bolesti. Održana je edukacija kratka o srčanim bolestima, gde je izmeren šećer penzionerima i izmeren krvni pritisak, tako da smo obavili te neke glavne analize koje su najbitnije. Imali smo dosta učesnika, tako da smo tu imali dobru saradnju, veliki odaziv penzionera koji su dolazili ovde kod nas. Pored toga, planirane su i još neke aktivnosti, neke su već realizovane. Jeste, održano je takmičenje u sportskom ribolovu u Erdeviku na jezeru Bruje, gde su učestvovali isto naši penzioneri, mesna zajednica Erdevik, penzioneri iz Erdevika i Šida, gde je bilo takmičenje, bio je veliki broj učesnika i to je bilo za njih onako izuzetno bitno, zato što obeležavaju svake godine. Sad je bilo malo drugačije da se odradi zbog korone i svega ostalog, ali manjem broju smo odradili, ali ipak ih je bilo dovoljno učesnika pod merama, na distanci i sve ostalo, tako da je dobro ispalo i odazvali su se svi. Ono što je planirano jeste još da se održi pikado za penzionere, to će biti sada u petak, i da se održi takmičenje u šahu koje će biti sledeće nedelje.